Da su nastupajući novogodišnji i božićni praznici pravo vreme za nesebičnost i velikodušnost, potvrđuje pun kamion paketića koji je danas iz Nove Pazove krenuo put dečijeg sela u Sremskoj Kamenici. Mi smo pre dve godine, već 2019. isto napravili ovakvu akciju, dakle skupljamo paketiće za decu bez roditelja. Meni je iskreno stvarno to divno, zašto njima više treba nego nama. Nadam se da će da se obraduju ovim poklonima i da se svi zajedno tamo slažu i druže. Bitno mi je da su oni srećni i želim im sve najbolje. Ali imaš ti neku poruku za decu iz dečijeg sela? Pa da smo im pripremili predivne igračke, da ima puno jako slatkiša, svega i da se nadam da ćemo svoj pomoći. Uz pomoć svojih roditelja, učitelja i nastavnika, brojnih saradnika, ali i firme Miloš Pet koja je obezbedila prevoz, deca iz osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava sakupila su slatkiše, igračke, školski pribor, garderobu za svoje drugare u dečijem selu. Jako sam srećna, ponosna na moj kolektiv, na sebe, na decu, zato što su širokog srca prihvatili moju ideju i videli ste po količini paketića da su se i roditelji odazvali, sem što je humano i plemenito je i što je rekla mala Darija, oni su ženi svega i moje srce zajedno sa celim kolektivom srećno što možemo da odemo, da ih obradujemo. Ova humana akcija koja je u Novopazovačkoj školi deo tradicije i prijateljstva sa dečijim selom najbolji je primer širenja pozitivne energije, ljubavi i naravno praznične radosti.